Pa kako se hranite? Pa tako, pasu, kompir, makarone tu. Pa vam neko daje, pomaže? Ne, ne daje niko. A zašto, ste se prijavili za narodnu kuhinju? Ne, nisam. A zašto ne idu u školu? Pa ne idu, pa nemamo kako da je. Pustimo. Kako? A ti, Maco, kamo si? Okreni se, velika. Jel ideš u školu? Ne. A zašto? Ne znam. Jel bi voljela da ideš u školu? Da. Kaj smo mi smo s kitoba? Dođi, dođi, bliže. Šta radiš tokom dana? Jel pomažeš mamu? Da. Dođi, sedni ovdje. Jel pomažeš, mami? Da. Šta radiš sve? Pa čistim. Čistiš? Da. Jo, šta radiš? Ništa. Ništa. Pomažeš. Gde spavate? Tu. Tu. Gde spavaju mama i tata, gde vi spavate? Mama i tata spavaju tu. A vi? Ajde da vidim ko gde spava. Ajde. Ajde. Ona spava tamo i sestra. On? Oni spavaju tamo, moja sestra tamo. Svi spavate tu? Da, na jednu sobu. Hmm? A ovdje ko spava? Moja sestra. Sestra ova velika? Da, velika. 1, 2, 3, 4, 5, 6 su ovdje. Ovdje šest. Da. A ovi drugi? Drugi nema, on tišu da radi. Jedno u Novi Sad, jedno u Izačar. A šta radi u Novom Sadu? Pa radi, tako. Pa, zapravo, vam da ne znam kude. Jel pomažu? Pa da, pomažu pomalu. Jel dolazio neko iz grada da vas obiđe? Kako iz grada? Iz opštine? Ne. Niko? Niko. A iz centra socijalni rad? Ne, niko nije. Jel ulazio neko u ovu kuću, osim mene do sada? Da, ulazio u socijalnu. Socijalnu? Da. Jesu bili? Bili su. Tu, ma ništa nije. Da pomagam. Ništa. Kako se prezivate? Vi ste porodica, kako se prezivate? Elvira Beriša. Beriš? Da. Suprug? Djevdet Ramadan. Beriši? I Djevdet Ramadan. Ramadan? Da. Koliko ste godina vi u braku? Pa ima 12 godina. Više ne znam. Tamo ste sa Kosova, tamo ste se upoznali? Da. Što plaću? Jeste ručkali? Šta ručkate? Pasulj. Pasulj? Šta? Pasulj, makarone. Makarone? Da, špagete. Špagete. Pazite da ne padnete tu na to. Ajde me tu više. A tamo šta imate u drugoj? Nemamo ništa. Ajde da vidimo. Ovo je sve, tu sve brašno. Moja da mislim. Hm? A gde, brašno ste kupili ili? Kupila sam. Jel vam pomaže neko? Nikoj. Komšije? Nikoj ne pomaže. Jel dolazio predsjednik mesne zajednice? Milan? Milan? Aha. Da, jedna put. Novo godina. Odavno. A ovde šta imate ovde? Ajde, povedi me tu da vidim šta ima. Vidite se. A to? A i tu spava neko? Ne, sin kad bilo kući spava. Tu. A tu nemamo ništa. Tu nemate ništa. Pa zimi kako izdržavate? Na ovu sobu. I kako se grejete? Na šporet. Na šporet? Da, drva. Drva sakupljate okolo? Da.